To je tako. Ne bolje ovdje. Dobro, ajde šaj. Jesi spreman da malo za vrat? Ono stavim. Evo ti Jakovka. A nisi izgleda još zagrejan. Nije mi dan kada malo katastrofa. Isto. Ova fotka će da bude. Čekser, ova je figura isto dobra. Ste vidjeli ovo? Ovdje možemo stavimo laptop sa blago oborenim ekranom. Ozbiljno? Još da kuca. Da. Tako da... Mišo, odavde ličiš čak na poslovnog čovjeka. Jao, na ovog... Malo me podsjećaš na Tom Hanksa dok je bio mlađi sa frizurom. Tom Hanks, glumac. Da je bitno, ono da se prati kao. Da, jel' tako? Još da obučeš ovaj veliki sako i velike pantalone, bio bi isti. Šta si radio, nisam vidio. Čekaj. Kako, čekaj, snimam, ajde. Učanče. Ti si sam od gume. Osmeh, lepo ti je. Kao super mi je. A to nije ovo za neki flyer, za droge neke, pošto kome možda bude lepo mekseri. Kao lepo mi mekseri. Super mi je. Može i ono, namigni slobodno, ali zadrži, da čovjek uhvati. Namigneš i držiš. To. Kao super mi. Čovječe, bit ćeš. Da, to je super. Meni je to bilo super, samo tako. Tako i sve. Onako kako su ih stavili. Jel boli to, Mišo? Vodka. Lako pije. Ali sve, jednu ga kreni, tak bez, znaš kao, ljeti. Ostaj, podržkam. Znaš koju ćeš sad pozvat? Tu mora sad i da ga uhvatiš. Na 3-4 sad podigneš pogled prema njemu i onako sav nasmijan, kao da si nešto lepo vidio. Što je to? Tako.
Kada je biti kući. Da, pusti kao. Ali čudno da bi stojilo. Kako bi prsti recimo, I pazi, na 3, 4, osmeh. Samo malo ruku da smišliš skuravi. Tako, odlično. Evo malo smijesti. Ajmo poza sad sledeća. Znači, gledaš u laptop, kad ja kažem 3, 4 sad, pogledaš... Samo da vidimo, to ne možemo polako, probati. A to, da bude neka dobra... Nije vađa. Vidim dobro posle. Kako čovječe može da... Oslonca, ne. Osmijeh sa vektacijom. Da, stranci. Dole bi se Kao Tom Cruise. Možda će li vidi, bolje to bi stavimo. Kao da zasmijavaš decu, znaš, taj. Ok, stanje se svih vodi, molim se. Deca koja je razlazila? Pa bolje bi bilo da je tako. Biće na sve strane. A biće na sve strane toga. Ok, ne znaš šta. Biće bolje. Biće bolje. Ne znam sa meni, nego će da leti na sve strane. Da, bolje da se sauče. Leva strana, žensko kočanje. Ne, Slikali smo gledali. pa ne, na fotu će biti realno. Dobro, ne možeš ti izdati... Ne možeš izgledati neizguženo ako ćeš da se izvrćeš, šta? Ti na papir zbog velikog se ne Šta bi reći što je... Mislim, ja isto jedno. Ako bi... Ovako upaliti, znači, ne bih ja da stavila u one gače, oni krpe tamo. To se reći kada je oni... Kao pravo, a ne, kažem, nije nam to sve nego ja bih ga kao pravo pakirati stavila, mislim, Da, ove igre, to mi je. To je što ti ljudi tamo da staviti. Malo u nogu mogu da ne to, da se zbije kompaktan zbog Ono kako se nalaze? Jao. Kada je žedarno, ajde kada je žedarno.